Jesi neki put probao da šutneš? Jesam jednom, dva puta, ali baš zbog toga ja mu sada ti kažem da li sam levak ili dešnjak, treba i da oprobam da šutem pa da vidim. Ja mislim da sam dešnjak, ne znam. A šta si igrao do sada? Kojim si se sportom do sada bavio? U karte sam igrao pretežno, bilijar i tako. Šah neki put. Šah. I šta si shvatio, da u stvari da si više pokretljiv nego u šahu? Da, da, da. Ja više se krećem pa si u prirodi i tako. Da, da, da. Iako mislim da fudbal nije moj sport. Ne, mislim, ja ovako da treniram to ovako i zato što mi se sviđa, vidim da ti futboleri lepo žive, pa onda ajde da probam i ja, ali vidim da mi ne ide dobro. Morat ću da se vratim na šah. Vidim da je ovdje simpatična grupa nekih momaka oko tebe, to su isto neki početnici ili šta? Da, da, mi treniramo, tu imamo školu futbola. Imamo školu futbola tu. I si ti sad u petlićima ili šta si ti sada? Ne, ja sam sad prerasto, to sad sam ovaj kao pioniri. Pioniri? Pioniri maleni. Mm-hmm. I šta ćeš ti sad u stvari da pokušaš da... Pa sad oni nas kao ovaj, učimo taj, kao što sam rekao, ta škola fudbala i to da žugliramo, da vodimo loptu, da vidimo da nam se to sviđa, nam se ne sviđa. Ti si mlad. Jesam relativno. Da, i vreme ti je da počneš. Da... Pa ne, ako sad ovo je zadnji voz, ako sad ne počnem, mislim da kasnije, sljedeće godine, ako uđem u 30, ne verujem više da bi, mislim da bi bilo kasno da počnem da sviđa fudbal. Jasno, a recimo izvođenje lopte, out, znaš šta je out, čuo si? To je onaka šutneš nogom ili rukom? Ne, rukom, izvođenje sa strane. To je u košarci, to je u košarci. Nema to u fudbalu. Sad si me zbunio, nisam ni ja sad siguran više. Nema to u fudbalu, u fudbalu se igra nogama. Nema ništa rukom. Pa ne znam, do to još nismo došli. Jednog sam video na terenu, on nešto rukom, a on vata. Jedan ima na terenu, među vama. A to je nešto stoji među onaj okvir što ima, onaj beli. Ono. Ima beli okvir i neka... I mreže iza, on to brani da ne uđe nikom. Valjda, nisam siguran. To je golman, ja mislim, golman. Ali ne znam, mi nismo to učili, mi samo učimo kako da šutnemo loptu, ne znam mi kako treba da se brani to. I naravno, Siniša Mihajlović, fans prati Mijatovića. Mijatović prema 1-0 za Jugoslaviju, Dejan Stanković. 12. minut igre. Nego sam htio da te pitam, da li je tačno da se više ide petom, a manje prstima? Kad se trči? Da. Pa ne znam, ja trčim malo, ja sam ti rekao 2 metra u radiju skretanja, tako da... Znaš, kad trčiš, onda ne razmišljaš da li ideš petom ili prstima, to ja mislim da to... Ili petom ili šestom, sve jedno, da. Ili petom ili šestom, da, tako sve zavisi da tu, od brzine. Od brzine, da, zavisi. I od kola. Iako ima reduktor, normalno. Ovaj, a kaži mi, da li ti je, ti znaš, ako budeš eventualno onog dana postao futbaler, šta ja te očekuje? Nadam. Dobro, pazi, znači ti se nadaš i ljudski je nadati se, ali ako postaneš futbaler jednog dana, da li znaš šta te sve očekuje? Da li znaš kakve muke eventualno, kakvi tvrdi tereni, kiša, sneg, sunce, prljevi protivnici, vučenje za dres? Pa ne, ja se nadam dok ja jednog dana budem postao futbaler za negdje za 10-15 godina, da će verovatno i to malo da se promene, da će da izgrade sportske hale, da se igra unutra, tako da mislim da ne bi bilo tu više sad hladno, toplo, da bude temperatura. Da. Kao u sobi, onda se igra i tako, mislim da ne bi bilo tih problema. Da neće biti problem kad ja budem bio futbaler. Sad je teško da se bude futbaler, mislim za 10 godina će biti mnogo lakše. Jedan od osnovnih problema trenutno u futbolu u svetu je to što je to jedan amaterski sport koji se ne plaća. Da li ti ipak očekuješ da jednog dana možda krene i u tom pravcu, pa da ipak dobijete bar neke dnevnice, neke regrese? Pa ne razmišljam, ja baš zbog toga igram fudbal, zato iz ljubavi. A sad da li će da dođu pare ili ne, to je sad manje važno. Ja sam još mlad, ima vremena, verovatno će se nešto promeniti. Ja, na bolje, ali... Ti si i visok momak, ti si mogao da budeš i rukometaš i košarkaš. Jeste, ali sam stalno šah igrao. Stalno si šah igrao. Jesi igrao Capablancu, zatvorenu, otvorenu partiju? Otvorenu. Otvorenu partiju. Stalno otvorenu. Sa dva probijenja. Sa pobočnim stranama. Sa bočnim stranama, da. Sa konjima. Sa konjima. To je G ćirilično. Da. Da. Reci mi, da li te u stvari možda interesuje i slava da jednog dana, ti si sad jedan ovako anonimni mladić koji nam je bio simpatičan pa smo te zaustavili, da li jednog dana očekuješ da ćete možda novinari juriti, fotografisati? Pa ja se nadam, znaš, ako postaneš popularan, ja mislim da je to sasvim deo posla da te jure. Ja bi ovu kasetu isto sačuvao pa danas sutra
Neće niko da mi kaže da nisam bio popularan ako sam već bio. I da nisi bio, ovo ti prvi put. Samo mi pokažem i kažem, vidi, da sam bio popularan, da nema problema, tako da... Ja od tog razgovora već sam popularan, znači imam kasetu i... I ti si završio sve. Ja sam završio moj posao, mogu da idem kuću, ne treba da budem više u fudbalu. Da, to je za početak, apsolutno.